jednog dana me spojila želja da nastupi kao nisam sam neka išao, niti imam dovoljno veliko platno, niti išta. A sam imao ovdje kauč, ja sam neka spavao u ovom prostoriji, a ne u sobi. I pošto nemaš ništa, uzela sam nož i iskida kauč i izvuka tu dasku na kojoj se sidi inače i na tomu naslika to i onda je usput. Kad sam to domašio, naiša je između ostalog jedna od stare ekipe koja je ovdje znala dolaziti. I svidilo mu se to djelo, ali bila je već zima i pita me kako ćemo se dogovoriti, ali meni je trebala jaket. Inam sam dobio jaketu, a usput se je modificirao i tu sam površan, teško mi se rastao od nje, nije da ona je nešto lipa, lišta, ne, postala je dio mene, tako da. Ovdje je krpan pustim zakovicam, konopon, užetu, nemam pojma, ali mi je draga. Nekakvi moj kostim. Tu je opet taj paradoks, ono, hoćeš biti sam i ne upadat u oči, da ovdje naslikam križ i po leđima se tu, ono, tako da. Izgleda, lažem, ipak sam, ja hoću pozornost.